Čestitam vam na ovim nagradama. Anđela, jel možeš prvo da mi kažeš zašto si dobila? Zao sam na prvo mesto na Masterse do 16 godina. Gde je to, protiv koga si igrala? Protiv Danila iz Danijele, iz koleginice iz kluba. I... Bilo je dobro. Da. Dobro, Filipe, ti si isto za Masters? Da, isto za Masters. Je li to bilo na Paliću, gde je? Ne, tu na... kako se zove? Vojvodina. I proti koga si igra? Proti Kostić Dušana. Dobro. Petre, ti si dobio nekoliko, čini se? Pa sad za Masters za 14 i za ekipno za 14. Dobro. Masters do 14, aha, proti koga si ti igra? Proti Aleksa Pisarića. Dobro. Olivere? Osvojio sam zimsko državno. Do 14. To je bilo prošle godine? Pa u januaru ove godine. U januaru, da. Dobio sam Petra Teodorovića u finalu. U finalu letnjih si igrao protiv Filipa. Izgubio od Mandavića. I za ekipna takođe. Da. Dobro. Lana? Najuspešnija do 10 godina. Ti si igrala protiv Dušice, čini mi se, ne? Ne, protiv Kostovića Teodora. A protiv Dušice u polufinalu? Da. Da. To je bilo u Šidu, ne? Da, u prvenstvu Vojvodine. Dobro. Daniela, zašto si tu? Za najuspešnija do 14 godina. Aha. Je li to prvo mesto na rang listi? Kako bi? Jeste. Svaka čast. Hvala. Samo još kratko da vas pitam, je li vam se dopada ovako... izvini. Pardon. Mateja, ti si dobio dve nagrade. Da, ja sam dobio za master za 12 godina. Bio sam prvi i dobio sam za najuspešnijeg tenisera za 12 godina. Svaka čast. Samo da vas pitam, da vam se dopada ovako slikanje, snimanje? Daniela, Lana? Onako. Niste baš navikli. Morali se uče. Da. Olivere, ti si rekao da... Odlično. Odlično. Onda ćemo sad svake nedelje vrijedno. Da. Hvala vam i poslije ću samo sa gospodinom Vučkovićem isto da pričam. Hvala.